Ne, ali držat će ti ovo, zašto si ti stavila? Rasičke boje. To, zbog, ovo će ti drži, znaš, taj primer koji će da ti matira i da malo duže stoji. A ratičke boje. Nemamo ni vodu. Samo pričamo dalje. Ja neće to biti previše po udara, ne? Ne, ne. Nego sad ti samo ten da ti nijansu pogodi. Crne čarape, dostave bukseve. Belu. Da ne budem bela, znaš, ono je ipak... A, to? Ne,